od skoro novosađanin iz Beograda sam prešao ovde, bio sam u Beogradu u to vreme. I čega se sećate, tih 78 dana? Užas, samo užas. Sedeli smo na krovu i gledali kako bombarduju. Imao sam i porodicu i sve. Onda smo se sklonili u neku kućicu tako od dasaka, montažnu. Tu smo se skrivali. Pa, kad se setim toga, osjećam neku zebnju, a konkretno tog dana zatekla sam se na benzinskoj pumpi kada je pala prva bomba. Ja sam stanovala u blizini Mosta Slobode i tako, očekivalo se posle da će biti bombardovano i naftagas i tako te značajnije zgrade, da kažem. Naravno, stradalo je mnogo nedužnih ljudi i naneta je ogromna nepravda našem narodu. I sad kad se setite svega toga, šta vam prođe kroz glavu? Pa prođe nepravda. Nepravdu su učinili. Nisu nas trebali bombardovati. Radio sam ceo život na brodovima. Znam da sam bio na odmoru tada, nisam bio na brodu, da je to zateklo me tu, nisam mogao da odem na brod. Ništa lepog se ne sjećam. Možda jedino onoj komšijskih druženja u Skaficu i ovaj Lozovaču, kako smo zvali Lozovaču, men sedim. Osuđujem sve to na neki način, se stidim što sam bio učesnik rata, a onda 99. rat nikova nije donao ništa dobro. Se razumemo. Sve se to može rešiti za stolom, uz neki dogovor i tako nešto. Ali rat nije donao nikom dobro. Kao što ni sad Ukrajini i Rusiji ne donosi ništa dobro.